Pozdrav svima, ovom prilikom bi želeli da vam predstavimo jedan od naših proizvoda iz programa Top Fish. U pitanju je šaranska futrola, futrola za dvodojne štapove. Imamo je u dve izvedbe od 200 i 210 cm, što odgovara štapovima, dvodojnim štapovima od 3,60 i od 3,90. Futrola je opremljena na ramenicima radi lakšeg transporta. Ima jednu jednoruku ručku za nošenje u jednoj ruci. Futrola ima kvalitetan cipzar, dvostrani, što je bitno pomenuti. I sad ovako, unutrašnjost futrole, kao što vidimo, ima jako bitan stvar je veliki džep koji odgovara i ribolovcima koji koriste i veoma robustne velike mašinice. U nju se može smestiti 3 štapa sa i 3 štapa bez mašinice. Kao što vidite, ovde u donjem delu imate džepove u koji se stavlja donji deo štapa. Gore se prečvršćuje pomoću čičak trake. Meki zid od sunđera nam obezbeđuje da možemo staviti 3 štapa bez mašine koje ćemo transportovati i on je zid između njih i čuva ih od oštećenja. Hvala što ste nas pratili, možete to i dalje preko YouTube-a i Facebooka.